Ovaj mi deluje opasno, tako da neću ništa da komentarišem, samo ću da kažem 5-0-0. I ćao svima ljudi, moje ime je Cone i u današnjem videu, kao što vidite po naslovu, pričamo o školi. Da, znači, znam koliko svi vi volite školu, znam koliko volite klipove o školi, tako da sam danas odlučio da snimim jedan takav. Dobro, možda ne volite školu, ali valjda bar volite moje klipove o školi. I samo da kažem, malo pre sam ustao, još uvijek nisam doručkovao, a već snimam klip. Jel vidite koliko ja vas volim? Zato vi sad, ostavite like. Da ne dužim više, kao što vidite po naslovu, danas ću da pokušam da pogodim koji je vaš prosek ocena u školi po vašim slikama. Znači, stavio sam jedan zanimljiv story na Instagramu, sad ću da vam ga pročitam. Ljudi, budite spremni. Pošaljite mi neku vašu sliku u DM i ja ću pokušati da pogodim koji vam je prosek ocena na kraju godine. Odgovarat ću vam oko 11:30, tako da budite tada online da mi odgovorite. Poz. Cone i njegove ideje. Da, imam jako interesantne ideje u zadnje vreme. Tako da, dobio sam oko 200 poruka, oko 200 slika mladih ljudi, učenika, kojih ja sad moram da pogledam i da pogodim koji su proseci njihovih ocena. Prosekovi. Koje proseke imaju? Pa da počnemo! Okej, prvo je Amina i za Aminu mislim da, pošto je tako srećna, a uskoro će kraj školske godine, mislim da nema nikakve probleme sa ocenama i da je ona 5-0. Znači, 5-0-0, sad ćemo da vidimo da li je to tačno. I Amina kaže da sam pogodio, tako da 5-0-0, prvi pogodak. E sad, Daniel mi isto izgleda onako malo srećno, ali na faci mu se vidi da je nešto zabrinut, možda ga tamo muči neka matematičarka ili neka, ne znam, geografija ga možda muči, tako da reći ćemo da ima sve petice i dve četvorke, to je oko 4,80 nešto, valjda, 4, aj nekim jednu četvorku, 4,92, 4,92, aj recimo da ga muči, ne znam, matematika. Da ima 4 iz matematike i sve ostalo petice. Lako je pogađati ovim mlađim razredima, zato što ono, većinom su sve petice, ali zato za srednju školu bukvalno ono, nema pravila. Daniel kaže 4,82, znači ja mislim da je 4,82 dve četvorke, čekaj samo da proverim. Znači ako stvarno ima samo dve četvorke, ja sam bukvalno u oceru pogodio. Da. Ne vidite, ali evo vam screenshot, znači da. Ovo mi dobro ide. Evo, i ona je srećna i još vidim da ima iPhone, tako da postoji mogućnost da je bilo: e, tata, odlično sam sa svim peticama, kupi mi iPhone za kraj godine. I onda je tako dobila iPhone. Verovatno je to, tako da 5-0. I izgleda da ipak nisu kupili iPhone zato što je 5-0, nego zato što je 4,1. A bio sam blizu. E sad, Kristina. Kristina je srednja škola. Tako da, kao što sam rekao, sad za već srednju školu je malo teže da se pogodi. Realno, neki ljudi su 5-0 u osnovnoj školi, posle dođu u srednju i pokvare se. Nemojte vi takvi biti ako ste u osnovnoj školi, nemojte se pokvariti u srednjoj, budite još bolji u srednjoj. A da vidimo, znači, Kristina. Vidimo da ima trbušnjake, tako da trenira, što znači da možda ne uči toliko zbog treninga, možda mora da trenira malo duže, razumete, dnevno više oduzima trening. Tako da tu ćemo da i oduzmemo 3 ocene, znači eto sad neke 4,70 nešto. Onda živi na selu ili se slikala na selu, ne znam. Ali pošto je na selu, onda verovatno ne izlazi toliko u grad. Tako da, kako se zove, zbog toga verovatno ima malo bolje ocene. Tako da ajde nek ostane 4,70 nešto. Šta još mogu da vidim po slici? Plavuša je. To nema veze sa školom. Tako dalje, nek bude 4,70. Mada je 4,70 stvarno onako dosta u srednjoj školi, tako da verovatno sam pogrešio, ali nema veze. I Kristina je ipak 4,00. Znači, verovatno izlazi po gradu. Mila, šta mogu da vidim po ovoj slici? Nosi naočare, mislim ove
filter naočare, tako da, znači, nema prave naočare, znači nisi prava štreberka, ali bi voljela da budeš štreberka, što znači da nemaš baš dobre ocene jer si ljubomorna na neke štrebere koji nose naočare. Ne kažem samo sad ja da svi štreberi nose naočare, normalno neki ljudi nose naočare i nisu štreberi, naravno nije loše biti štreber jer ako si štreber onda učiš puno, a ako učiš puno onda ćeš imati puno para, ali nebitno sad to, znači nosiš naočare, ne nosiš prave naočare, a želiš da nosiš naočare pošto kao nosiš filter za naočare, tako da nemaš dobre ocene, zato što želiš da budeš kao neko ko ima dobre ocene, a nemaš dobre ocene, znači ti si prosek 4.0. Što je također jako dobro prosek u srednjoj školi, ali... Mila je 3.80, znači, kao što sam rekao, samo glumi štrebera. Samo glumi štrebera. I evo imamo jednog fotografa ovde, Andrija, tebi su tvoji roditelji kupili ovaj fotoaparat zato što si 5.0, jel da? Jel da? Andrija je 4.73. E, to vam je zbog toga što su mu roditelji kupili aparat u toku školske godine i onda je slikao i pokvario neke ocene i sad je 4.73. Tako da, roditelji, pamet u glavu. Kupujte stvari na kraju školske godine. Ovaj mi deluje opasno, tako da neću ništa da komentarišem, samo ću da kažem 5.00. On ide u gimnaziju i jeste 5.00. Svaka čast. Kristina je 4.00. Primetio sam da uopšte ne pišem nikakve ocene ispod 4.0. A to je iz razloga što previše cenim svoje pratioce i mislim da one niko od njih nema ispod 4.00. A čak i ako neko ima ispod 4.00, to je samo zato što previše gleda moje klipove. Bar se nadam. I ipak je 4.5. Okej, okay, po ovoj slici vidim da je ona, kapirate, kao 3.0. ipak je 4.50. A dobro, bio sam blizu. Tijana je zaljubljena, što i se vidi po srcima oko glave. Tako da Tijana ne može da bude 5.0. Tako da ću samo da napišem nisi 5.0 i verovatno ću da pogodim. I nije 5.0, tako da ljudi, poent ovog videa je nemojte biti zaljubljeni ako želite prosek 5.00. I eto, mislim da neću da preterujem više, ocenio sam dosta vas, ne bih više da grešim, zato što kao imam dobar prosek za sad pogođenih vaših proseka, tako da neću da smanjujem svoj prosek pogođenih vaših proseka. Ako to ima nekog smisla. Evo sad ću da napravim malu montažu sa nekim slikama koje ste mi još poslali i dole ću da napišem prosjek ocena koji mislim da imate. Sigurno sam sve pogodio. Nadam se da vam se svidio ovaj video i ako želite još videa u kojima ubacujem moje pratioce, obavezno lajkujte ovaj video i zapratite me na Instagramu da biste mogli da budete u nekom od ovih videa. I imam jedno pitanje za vas na kraju videa, a to je da mi napišete u komentarima šta mislite koji je bio moj prosek ocena i ostavit ću srce na komentaru osobi koja bude pogodila. Tako da, srećno! Uživajte mi u ostatku dana, mi se vidimo sutra i pozdrav!